Kis. Šta stidiš? Stigli smo do dijela kuće gdje treba se radi fasada i krov. Gledala sam Vesićeve klipove gdje on radio fasadu na svojoj kući i ništa nisam zapamtila. Ja se iskreno nadam da nešto neće pasti, odvaliti se, srušiti se kao što je to kod mene običaj. Jedino što znam da mi treba stiropor i da mi treba nešto roze. Ajmo nabavku. Ja sam rekao će ovaj serijal da preispituje postojanja cijelog univerzuma, bio sam iskren. Pogledajte, danas su mi toliko bile mračne misle, sam crtao kosture. Koji je tvoj problem? Na kraju je fasada skuplja od temelja i ostalo. Fasade i krov su skuplje od temelja i od cijeli. Kupili smo oštećen krov, kupili smo crijep oštećen, kupili smo krov od stiropora. Kupili smo farbu koju nećem da razredimo. Neću da pričam o tome koliko smo kupili kraj s krajem. Ugao na police, ne znam nije šta to nas vozili za krov, da bi što više čitali. Nema, nismo mogli da nađemo ekser, na kraju nemamo letve, još pravit krov bez letve. Kupili smo stiropor za pod koji će da bude kao umjesto letvi. Ja preispitujem univerzum, brad. Kupili ste taj lijepa kadavo? Da. Kako se to koristi? Kako on curi napolje? Ne ozbiljno, ne probaj da suriš lijepat. A? Pogledaj slike na tom lijepu, kako se to curi. Nema zezati. A, treba ti piš to. Prvo što ću da uradim, ovo ću da isičem. To ću ja posjećem. Kaj znam popilala? Nikad. Nikad u život bi ispilala. Biš tamo. Biš tamo. Kažu, težak život majstorski. A nije usamljen? I usamljen. Pomozi mi pa, viš tamo, ajde, idi, nemoj jest drvo. Evo majstor mi neki zove. Halo. Znači, razgovaram telefonu već 5 minuta, pošto snijemo klip, a ne stignem da idem da je kupimo gumice, mi uručila je gumice i sad nemaju gumice. A samo si. Nemaju gumice, sad se nervira što nemaju. Aha, može onda tih 9, važi, hvala. Znači ja naručim gumice i kao, aj uz gumice naručim kremu i na mene zovu kažu ima samo kremu. Opa! Oh. Imam sad jedan life hack za majstor. Ako nije savršen, ne cvijet kerovima i kerovi će me zamrzeti. Šta to radiš? Prvo... Sjećamo lijepak. Oh my god. Ili ima lijepka? Ima. O! Ne! Znači radi, a? Sad ću prvo da namažem. Lijepak ne. Što kako već rekao, mažeš se direktno na stiropor pod uglom od 90 stepeni. Šta ti nije to rekao? Buras. Beži! Zašto svaki put pokušavaš sve da jedeš? Dosti je to lijepo, puno to lijepo, pa niješ isti. To je to? Nečim naslonim da se nečim da se nasloni. Nečim nešto naslonim da to drži taj stiropor. Ja ću... Celotek mi zlijepi. Brate, odmah kreni celotekom, ja ti kažem. Napreduje. Vidim da se ovo zalijepilo. Nije. Daj mi ste džubrati, sam moram sve tako celotekom. Plate 500 dinara. Zašto hlad ovako gleda, brate? Hlad, brate, šta hoćeš ti? Gumica, konačno. Gumice sada donesi. Pogodaj koliko koštaju ove gumice. Prekrila si prstom, nemoj da pogodim. 99 dinara. 400 dinara. 400 dinara gumice za posao. Prva oficijalna osoba u Srbiji koja je tako tovara gumice za posao. A, dostavi mi gumice! Usmede. Pa ne radi se to tako, ti ne daš ako si ina. Nemoj! Evo što znaš. Kako lijep zid, samo fun. Ravan, šta? Ja imam ravan zid, već ima ravan zid. Šta je tu sad razlik? Već će bio kako da moj kriv zid. Pa eto, moj ravan. Mora da ga ispravlja. Ravan. Ravan. O! Ciglu jebe! Hlad!
gore od gradnje. Kako si zadovoljna s fasadom? Okej, za sad izolacija je dobra. Mislim da će krov biti problem, ali iskreno, pošto će imati kućicu u stanu, boji me krov gore. Ovaj krov je samo oko za estetiku. Dekorativni, ja. Gledaj, ovo svečani trenutak. Ne! Ode, da, ode, ode. Ne. Svečana tuga. Dobro je, dobro je. Sad ću ja to popravim. Znaš šta je popora? Krov mi se sviđa, sad ovo što je šuplje, ja ne znam kako to popunim, to je problem. Mislim, znam kako mrzim. Jako izgleda jadno. Jako mi je teško, preznojila sam se. Moraš nešto da nasloniš, ne na vazduhu, brate. Eto, slomila si ga. Slomila sam. Moraš nešto nasloniti, ženo, pametna majstore. Ne možeš to da radiš. Na šta da nasloni? Na zemlju, božju! Puca! Pa kad nije na ravnom selu. Baš me briga. Dobro, evo. Kako je lijepo. Lijepo je, pogledaj. Ja, vidim kako je lijepo, ovaj čošak. Baš je lijepo. Šta je? Prvi, hoćeš i drugi kraj. Evo, lijepo. Opa. Lijepa kuća, brat. Prava kuća. Sad ću probati da stavim crep, mislim da neću uspjeti. Ako ne uspijem, onda ću imati rozi krov. Ako uspijem, onda ću imati brown krov. Bio na popustu, pošto je oštećena roba, viš. Ako ja ne uspijem da ga stavim, to zašto je oštećen, nije do mene. Opa. Ma, za koga je dobro, viš. Biće to dobro. Pa gdje je tu kao krov, ja sam mislim to nešto lepše bude. Pa jest, ovako ide. Ovako je mi izgleda popravi krov, viš. Aha. To s nekim ekserima zapravo. Krov je napravljen. Prvo moramo da testiramo što ako pada kiša u stanu. Zašto ima jako puno naš magle. Na magla uđe, onda se stvori oblak. Oblak postane crn. Sad čakaj, ima mediju. Kiša. Buraz, ne. Propušta? Ne propušta, bre. A ja tu trebam da šetam. Dobar si ti majster, a ko bi rekao? Već ti samo čistio krov. Ja sam napravila krov. To ti viri jedan ekser. A, ko to gleda? Dobro, iskreno, krov ti je najbolji. Sad ide farbanje. A sada će biti najbolje, vidjet ćeš. Ah, težak život majstora. Sad se moraju i psi nešto da žrtvuju. Da, njihovu kopicu. Sedim u vodi, by the way. Ozbiljno? Da. Za prvi premaz se razblažuje sa oko 10% vode. O, ali lijepa boja. To je najplavlja plava koju sam vidio u životu. Tako je rič, brate. Gleda sad kad sipa majstor umire. Ooooooo, oh. Sigurno treba dodat vode. To je 5%, a? Dobro je, a? Ja volao da budem mlađa. A, da se to dobro plaća, ono je bilo. Malo sam nakrivio ovaj zid, ali nema, tako je već će okućist. Op, op, op. Aaaa, kako je dobro. Majstore, zadovoljna? Jako sam zadovoljna s bojom. Ušivo. Kako je dobro, brat, satisfying je jako. I se vidi prijelaz sa ove... Malo se vidi. Maju, brat, ale plavi se. Pa što vidite, kućica je gotova. Ostaje zadnji detalj. To je broj kuće. 96. 69, 69. Gotova kuća. Gotova kuća. Wow. Nekrika! Ne! Nemoj gledat, to nisi vidio, to je snimio. Kerovi! Ja sam se divan! Ja vidi ga, Dari, on je uvešao! Ti to ne želiš? Toliko sam se mučila. Leđa me bole. Ajde, brišu unutra. Ajde. Što radiš? Če li kurikvac izaći? Ne znam. Ne.
Sljedeći klip će biti čišćenje krova.